Deutsch als Fremdsprache. Nemački kao strani jezik. Lektion 2. Lekcija 2. Lesergelernt und Aussprache. Pravila čitanja i izgovor. Suglasnici. B se izgovara kao naše B, osim na kraju sloga i ispred bezvučnih suglasnika kada se izgovara F. Das Kalb, tele lan. Der Abschied, rastanak, oproštaj. CH se izgovara kao naše H, ali na dva načina. Slično našem H i za A, O, U i AU, doch, ipak, ali, der Boh, trbuh. Kao meko H, usne namestiti za izgovor slova I, a izgovoriti H. Frech, drzak, bezobraz. Die Ehe, hrast. CHS izgovara se kao KS. Die Echse, gušter. Der Wachs, vosak. CK se izgovara kao K. Decken, pokrivati. Der Blick, pogled. D se izgovara kao naše D, osim na kraju sloga kada se izgovara T. Der Held, junak. Die Tugend, vrlina. DT se izgovara kao T. Langen, šef, prezim. Die Stadt, grad. G se izgovara kao naše G, osim na kraju sloga i ispred bezvučnih suglasnika kada se izgovara K. Der Ausflug, izlet. Der Antrag, predlog, zahtev. Sufiks ig se na kraju sloga i pred suglasnikom izgovara kao ih. Sonnig, sunčan. Traurig, tužan. H se izgovara kao naše H, kao H, na početku reči i na kraju sloga. Das Herz, srce. Husten, kašljati. Iza samoglasnika se obično ne izgovara, već označava dužinu tog samoglasnika. Izuzetak su sufiksi heit i haft. Der Mond, mak. Die Ruhe, mir, tišina. Die Schönheit, lepota. Lebhaft, živahan. NG se izgovara kao jedan glas, pri čemu se N izgovara kroz nos, a G se gotovo i ne čuje. Der Ausgang, izlaz. Der Schwung, polet, zamah. PH se izgovara kao F u pozemljenicama iz drugih jezika. Die Fantasie, mašta. Die Phase, faza. QU se izgovara kao KV. Die Quote, kvota, stopa. Das Quartal, tromesečje.
S se izgovara kao Z. Na početku reči ispred samoglasnika das Salz, sol. Singen, pevati, u sredini reči između dva samoglasnika. Die Vase, vaza. Die Rose, ruža, u skupinama LS, RS, MS, NS, ako sledi samoglasnik. Damals, tada. Die Verse, stihovi. Das Fenster, prozor. Bremsen, kočik. Ispred sufiksa sam i sal, langsam, polako, das Schicksal, sudbina. U ostalim slučajevima na kraju reči ili sloga, unutar reči ispred slova P ili slova T, izgovara se kao naše slovo S. Husten, kašljati. Die Maus, miš. Die Wurst, kobasica. Die Wespe, osa. SS ili SZ u oba slučaja izgovaramo kao naše S. SS ili duplo S pišemo između dva samoglasnika od kojih je prvi kratak. Messen, meriti. Die Masse, masa. SZ pišemo između dva samoglasnika od kojih je prvi dug. Mesih, umeren. Na kraju reči ili sloga i pred suglasnikom die Busse, pokora, kazna. Der Spaß, šala, zabava. Er Pass, on grabi. Napomena. Ne postoji veliko pisano slovo SZ. Ako pišemo velikim pisanim slovima, umjesto SZ pišemo SS ili duplo S. SCH se izgovara kao Š. Das Fisch, riba. Die Schwester, sestra. Napomena. U nemačkom jeziku manjenice se prave pomoću sufiksa ch-e-n. Ako reč koju umanjujemo na kraju ima S, dobijamo grupu SCH, ali se ona ne čita kao Š. Das Mäuschen, mišić. SP i ST na početku reči ili iza prefiksa čitaju se kao ŠP i ŠT. Die Strafe, kazna. Der Storch, roda. Der Spatz, vrabac. Die Sprache, jezik, govor. Bestrafen, kazniti. Das Versprechen, obećanje. Na kraju i u sredini reči SP ili SP i ST ili ST se čitaju kako se i pišu. Die Wurst, kobasica. Der Schuster, obućar. TH u pozemljenicama iz grčkog jezika se čita kao T. Der Thron, presto. Das Theater, pozorište. Tien i Tion se čitaju kao Tien i Cio. Das Dalmatien, Dalmacija. Das Fraktion, frakcija.
TSCH se čita kao č. Der Čardaš. Čardaš. Deutschland, Nemačka. T Z ili TZ izgovara se kao C. Da, ne, mreža. Vicih, šalj. V se čita kao F. Das Volk, narod. Vier, 4, broj 4. Izuzetak su reči starog porekla kada se čita kao slovo V. Die Violine, violina. Die Vision, vizija. W se čita kao V ili kao slovo V. Die Wiese, livada. Schwimmen, plivati. X se čita kao KS, das Axiom. Axiom. Der Boxer, bokser. Z, naše Z, se čita kao C. 20, 12, broj 12. Der Zucker, šećer. Dvostruki suglasnik se čita kao obični, a samoglasnik koji prethodi je kratak. Wissen, znati. Die Mutter, majka. Naglasak, akcent ili akcent. U nemačkim rečima naglasak je na osnovnom slovu. U jednostavnim rečima je obično to prvi slov. Der König, kralj. Ledig, slobodan, neoženjen. Izuzetak su i neke reči stranog porekla. Das Ballett, balet. Das Hotel, hotel. Reči koje počinju prefiksima B, E, G, E, N, T, ver i zer. Zerbrachen, razbiti. Begrüßen, pozdraviti. U složenim rečima u pravilu je naglašena prva reč. Po pravilu je naglašena prva reč. Der Ledermantel, kožni kaput. Die Schularbeit, školski rad. Izuzetak su neke složenice poput wohin, kuda. Wie viel, koliko. Reči Jahrzehnt, dekada. Jahrhundert, vek. Jahrtausend, milenij.